počeli smo. Pa mislim da je već sad počeo. Evo piše što live starting, pokreće se sistem. Crno, a? Pa uđi joj neki novi, uđi joj nov stream. Ne, ne važem, brate, majke. Što kažeš? Je, aj čekam te dok ne počneš. Jeli, koju to kršinu imaš? Asus. Onaj mali, školski. A veliki? Avo, ove moje slušalice, znaš, gamerske. Propale su. Sve su mi se pocepali. Pa tako. Ja moram ovo da pustim. A prikačim ovo tako, eto. E, pazi sad, jesi na YouTube-u? Uđi. Molim? Šta kažeš? Ko kanal? Onaj bumper šofer. Da, njemu je. We'll be right back.
noć i bit ću tu. Vraćam se sad iz svita da ti dam ljubav svu. Još jedan dan. Da, imam. Mislim da treba. Bilo je osam. Na trgu cvijeća. Ja sam te čekao na kraju priče. Kada si rekla mi nećemo više, obmanu rukom, ma šta me se tiče. Samo na podijelu.
skuzam ovaj kamion, nemam para da kupim. A ovaj put je baš zajeban, a imam neki super ekspera, tako da neko da vidi. Pazi sad ovo. A pazi sad ovo, šta ću sad uradim. Pa ne možeš da me vidiš ovdje, vidi, gledaj na video, ej, na video. Evo mene, evo me. A vidi sad, pogledaj sad na kompjuter. A što? Ovo će ti se svidi. Što sad kuca? Znači evo sad ćeš da vidiš. Evo pazi sad. Jesi mi... A samo pogledaj u ekran. Evo ja ću sad da držim jedno vrijeme. Thank you.
Znaš kome govoriš? Drugarici. Balkan šofer se treba. E, a ona mi kuše, ona malo. Ona to krije, ona je tila tako. Oj. Ja sam ostavio u duku, na vrata ovdje da čita toga. Znam, nije ti svoje istuče. Ja ne znam za tebe, ali ja ako sam. Da otvorim kezicu. Kažeš? Thank you.
Čekaj. Nižo. Mladosti, a sad